I braćurde, napokon smo na zvezdinoj utakmici u Ligi šampiona. Kao što vidite, dobili smo najbolja mesta na stadionu, nalazimo se iza gola na severnoj tribini. A vi do sada, ako niste, šta čekate, obavezno ostavite like na ovom videu. Terza je javio ako skupimo 1000 lajkova da ćemo i sledeće nedelje kad budemo igrali protiv Sudove biti na istom ovom mestu i snimati još jači vlog nego sada. I takođe, ako se niste subscribe-ovali do sada na kanal, ispravite tu ogromnu grešku i subscribe-ujte se na kanal da što pre dođemo do tih velikih 50.000. Takođe, zapratite me na Instagramu, mi fali nešto manje od 100 pratilaca, dođem do 6.000, a vi uživajte u ovom vlogu. I veliki pozdrav svima i dobrodošli u današnji vlog gde ćemo, kao što ste videli naslov, da idemo na zvezdinu utakmicu u Ligi šampiona. I ljudi, sad, znači većina vas vjerojatno već zna, ali za vas koji ne znate, bit ćemo tačno iza gola na severu, znači bukvalno možemo da bacimo kosku futbolerima, da dobacujemo Borjanu, znači da snimimo sve, bit će nevjerovatno. I ovom prvijekom još naput moram da se zahvalim i e-sport timu Crvena zvezda koji sam ja član, a i samom fudbalskom klubu Crvena zvezda koji su ovo omogućili, znači ovo bukvalno znate sami da ne može svako, tako da puno još jedan put hvala i stvarno sam zahvalan svim glavnima i Zvezde koji su omogućili da ja večeras budem na atletskoj stazi, da budem iza gola. Stvarno, meni ovo dosta znači, znači će i vama, jer ovo će možda bude i najbolji vlog na mom kanalu. A vi obavezno sad, ako niste, lupite like da promo sa 1000 lajkova za novi vlog, jer Zvezda, ako vidi da skupimo dosta lajkova, ponovo će nam dati da snijamo sa atletske staze i u narednim kolima i u kvalifikacijama i ako da Bog u Ligi šampiona. I obavezno subscribe na kanal, znači da što pre dođemo do 50.000, svi koji niste, ostavite zvonce da biste prvi bili kada izbacim novi video, da biste mogli da vidite. I zapratite me na Instagramu, sve te linkove imat ćete u opisu videa. Sad ljudi, krećem ka stadionu, malo čak i kasnim, tako da vidimo se posle. Ne znam da ću snimati nešto usput, pošto bukvalno morat ću da žurim i da trčim, tako da ako nešto budem snimao, super, ako ne, vidimo se na stadionu. I evo je ovde ljudi, renderuje se 5. epizoda MTS Ligi, evo ga ovde, najlepši dečko na YouTube-u, inače nešto sam zamucao, ovde kao što vidite još 19 minuta treba da se renderuje, tu su svi delovi, tu je traka, no ja sad treba da krenem, tako da vidimo se verovatno sa stadiona, pošto pre stadiona teško ću moći da vlogujem. I onda ljudi, silazimo na teren, inače dobio sam marker, pogledajte kako je full, znači bit ću obeležen, ceo stadion će da me vidi, inače opet sam pocrveneo. Razlog za to što je jebeno 850 stepeni, zato što su me jebali i rekao su njeno jedno mesto da sam morao da idem na drugo. Tako sad se spuštamo na teren, kad uđemo na teren opet ću nešto da vam snijem. I onda ljudi, napokon smo izašli na teren, kao što vidite ovde mi je ovaj marker koji ne mogu da skidam i koji jako, jako ružno izgleda. Trenutno je, nemam pojma koliko sati, ne piše, ne radi, ali ima još sigurno nekih sat, sat i po do utakmice, ako ne i više, znači bukvalno još uvijek je prazan stadion, kao što vidite, okrenut ću se, znači da sve vidite. Svakako još uvijek tražim, imam, dobio sam, znači ovu GoPro kamericu od Zvezde, kao što vidite, treba da odlučim gde ću da je stavim, znači vjerojatno ću negdje da stavim, mislim, nemam pojma, vi pišite da ste vi i ja gde biste stavili, kako se zove, ovu GoPro kameru, ja mi još negdje da stavim tamo na istok, da bi mogu da snijem, znači s njom ću dravim timelapse kad budu golovi ili tako nešto. Također koristit ću verovatno snimke od Đorđa iz Red Star Belgrade, sigurno njega znate, poslije ćemo i sa njim da se vidimo. Tako da nemam pojma, sad idem još malo da šetam, da tražim gde mi najbolje da stavim tu kameru, pa se javljam posle. Ja ljudi, ima znači još sat vremena, malo manje do početka utakmice, dajte tamo malo da vam ispričam moje očekivanja od ove utakmice, samo se naslovim ovde ovako. Znači, iskreno bojim se, pošto je 0-0 bilo u prvoj utakmici, da postoji velika šansa ako oni daju gol prvi, da budemo malo u kurcu, zato što znate, na gol u gostima, znate sami, tako da nadam se iskreno da ćemo damo gol prvi, da će već na polovremenu bude 2-3-0. Mislim, prošli put kad smo igrali s Letoncima 2011. i 2012. bilo je 7-0 ako se ne varam, što me buba napala, tako da iskreno nadam se da će ovaj put biti tako. Znači, samo da oni prvi ne daju gol, to je to, mislim da trebalo bi da prođemo bez nekih većih problema, da bude jedna fina goleada i prosto, trenutno je 1-0 za Apoel, znači pola sata u prvom polovremenu, Apoel ako daje još jedan gol, proći će dalje. Bilo bi dobro da Sudova da taj gol, tako da, mada svakako, ne znam, ja iskreno volao bi Sudova da prođe, mada mislim da se i Apoel može proći veoma lako, zato što ako se oni muče sa Sudovom, onda mislim da ne bi trebali da imamo problema, pogotovo što njihov najbolji fudbaler El Besio prešao kod nas, tako da to vam dovoljno govori ko je u ovom trenutku jači. Sad ljudi, idemo baš malo da tražim gde ću stavim ovu GoPro kameru, zato što stvarno nemam pojma gde da je stavim. Glupo mi je da držim kod sebe, tako da ono, smislit ću već i sam, pa se vidimo posle. Inače ljudi, imao sam situaciju kada sam bukvalno došao, desilo mi se da su pored mene prošli ovi delegati iz UEFA, znači bukvalno evo, ovako ovde. Tako da, malo mi je bilo prpa, jer su me gledali onako u fazonu kao koji će kurac ovaj ovde, ali ono,
Nemam pojma, ja sam možda bio negde da ne bi trebalo da smem da budem, pošto ovo prvi put mi je, pa ono, niko me ništa nije opomenuo da ne smem da radim, samo su rekli da smem da idem na zapadnu tribinu tamo kod trenera, što ja iskreno nisam planirao da radim, ali ono, baš su me pogledali, baš su onako imali neki tam pogled, htio sam da dobacim nešto, znam da ne bi smela da dobacim, jer onda bi ja najebao i svi mi najebali, tako da, ostalo još nekih ljudi pola sata do utakmice. Ljudi, nemam pojma da li mene čujete, ovo je prvi put da sam upalio ovu kamericu, ja sam da se top čuje. Nije moja kamerica, znači ovo je GoPro, ja sam da je do jaja kvalitet. Možda budem sa njom malo vlogovao, pošto mene malo izdaje memorija na mom šugavom iPhone-u. Znati sami kako je to, znači kad imate malo memorije. Nemam pojma, sad ću da vam kažem koliko, 7.35, znači još sat vremena do utakmice, znači ima se istopim. Stadion je onako trenutno poluprazan, ja očekujem da će biti barem 20.000 ljudi. Inače, neću vam toliko snimati tribine, zato što ono, mi se već znati sami kako će biti atmosfera. Planiram da snimim kad budu golovi, nešto da priđemo nekim igračima koji ne budu igrali, to mi je isto plan, oni što budu tamo bili, ako bude mogo da im se priđe, ako ne onda ništa, ali vidjet ćemo svakako, pošto meni je ovo prvi put, pa malo sam i ja pogubljen, ali nadam se da će Bog, kako se zove, da će Zvezda proći dalje i eto, valjda ćemo biti još prilika da radimo ovo. Ajde, Slaviša, što se Slaviša oliko muče čita ova imena? Pozdrav za Slaviša, Slaviša inače Veljko Ćale, a on radi kao speaker od 30 godina, tako veliki pozdrav za Slavišu, a i za Veljka naravno. Ajmo cigani sad izgrimo, ajmo. Evo i zastava. Ajmo. Evo ga moj brat, Radonja. Nemanja Radonja. I 90, Ujadin Savić. Giška kapitan. Na klupi za rezerve sljedeće. Popović, Melek, Pavković, evo nas ljudi, ostalo još nekih desetak minuta od početka utakmice, upravo su poročitana imena. Baš sam se počeo ovako loženje, pao je, vidite već, i upaljeni su reflektori. Inače, ja se nadam da dobro snima, jer ako mi sjebe, pošto pola vloga radim sa tim, pola radim s telefonom, ako mi se nešto sjebe s ovim, onda će samo biti deo s telefonom, ali iskreno se nadam da neće, jer za sada djelo je kao da snima i mislim da je dosta dobar kvalitet s ovim, jer ovo je baš dobra GoPro kamerica, ne znam tačno koja je, pošto se ne razumem, tako da još uvijek nisam našao gde ću da stavim, sad sam sa Đoletom pričao iz Restart Belgrade gde ću da stavim, vjerojatno ćemo da stavimo tamo. Planuje tamo gdje je gol, ako budemo napadali, znači mora nikad bude bilo bacanje Novčića, ako budemo tamo napadali, stajući za gola na koji Zvezda napada, da bi onda kad bude gol bila tu neka proslava i nešto. Mada ja kapiram da će oni trče ka severu na kojoj god strani da daju gol, tako da kad krene utakmica tada ću vjerojatno da vam sjajim ili kad budu izlazili igrači, možda čak i tada. Znači, ko da ja igram bukvalno, tako je. Pogledajte kakva je koreografija na severu, znači kao i uvek stvarno nevjerovatna koreografija. Evo ovdje opet u Zvezdinoj polovini napad za Spartaks. Idem malo da gledam utakmicu, pa se javljam posle. I
evo nas vidi, sada smo na poluvremenu, trenutno je 0-0, ne znam da li se vidi pozadnji, kao što vidite iza su fudbaleri Zvezde, zagrevaju se drugo poluvreme, nadam se da će biti gola jer bukvalno, inače Suduva je prošla dalje s obzirom da je APL pobedio samo 1-0, tako da ako prođemo, a da će Bog valja da ćemo da prođemo Spartaks, igraćemo sa Suduvom, tako da idemo u Litvaniju, ovo je bilo u Letoniji komšinske države, evo ga, za malo lopta na pogodi. Nadam se da ćemo damo više gola jer vreme, iskreno, ovi su se zaštekali cijelu prvu utakmicu i cijelo ovo prvo polovreme, brate. Sad ću vidim da li mogu da smaram nekog futbalera, ako me puste, ako me ne puste, jebi ga, jedan se posto ljudi. Ljudi, u toku je 50. minuti, dalje je 0-0, Zvezda ima odličnu šancu i Slobodnjaka. Nije čuo Restart Family, obavezno ga svi, obavezno, svi znate njega, obavezno zapratite. Ajde imamo šta će biti od ovog Slobodnjaka. Dalje ljudi 0-0, nismo uspeli da realizujemo šancu Slobodnjaka, ima još 30 minuta, ja sam već počeo, dosta se nervira, pošto sad sam pocrveneo, jer ne sviđa mi se što ne možemo gol da damo, znači 90 minuta prve utakmice i 50 minuta ove, nemoguće, ne možemo da damo gol, znači nisu toliko dobri, uštekali su se, moramo da ih probijemo, znam kad jedan gol budemo dali, ima da im damo još 5 do kraja utakmice, ne baš toliko, nema vremena, ali daćemo im sigurno par komada, samo da ih načnemo. Toku je 66. minut, dalje je 0-0, imali smo stativu malo pre, imali smo i par šansi, evo Sever se probudio, cijel stadion se probudio, svi sada navijaju. Moramo, sad ih imamo u ruci, sad je period utakmice kad moramo da prelomimo u svoju korist, jer bojim se da pred kraj možda izvuče Spartak se neku kontru, možda da gol. Treba sada da damo gol, da stavimo utakmicu pod svoju kontrolu, poslije damo još jedan i da rešimo sve. Ima još 25 minuta, ima još dovoljno, evo, novog napada, da vidimo, da ispratimo Ben, ovako mu je bila pored. A ispašće se pa naravno da će ispašće. Treba da izdržimo još nekih 20 minuta. Evo ljudi, znači vratio sam se na svoje mjesto. 1-0, 79 minuta u toku. U 78. je Ben dao gol. Znači vidite, već se pocrvedao sam, nije mi jasno, odsečen sam. Čuka mi je stala, imali su par nekih dobrih šansi ovi Letonci, brate, sad napokon vodimo. Sever je slavio, imate, videli ste i sami. Znači ja nisam bio spreman da odreagujem, kako se zove. Sad treba da izdržimo još ovih 10 minuta valjda. I da igramo posle sa Suduvom. Imamo otvoren put ka trećem kolu, tako da vidimo se posle ljudi. Yeah.
Baksuz kažeš, a? Sam Baksuz, a? Jeli? Kaže, kaže da sam Baksuz, kako je to rekao, 2 gola za 5 minuta, idemo ljudi, 2-0, ja sam rekao, ako damo jedan, daćemo još 5 do kraja utakmice, ima vremena, još 10 minuta, još 3 gola dajemo, vidjet ćete, pazite šta sam vam rekao. I ostalo je još ljudi, bukvalno posljednji sudijski zvižduk, kao što vidite, 2-0, konačan rezultat, samo treba sudija svira kraj i to je to, prošli smo dalje, mnogo napeta utakmica i rekao sam, čim smo dali prvi, dali smo i drugi, nije bilo 5 gola kao što sam rekao, ali nema veze, bitno smo prošli. Ljudi, napokon sam stigao u Zemun, znači kući, kako se zove, šalim se naravno. Sad su me zvali iz Zvezde, znači sad su rekli, ako skupimo samo lajkova na ovom videu, u sljedećem nedelju ću također biti pored terena na utakmici sa Suduvom, znači Suduva izbacila apel, niđe veze, ali nema veze, samo što nećemo biti nosioci u trećem kolu ako prođemo Suduva, proći ćemo, tako je to jedina mana. Inače, vidjet ćete, pošto je ovo prvi put da radimo ovako nešto, mislim, vlog pored ono, terena Zvezde iza Severa, malo sam ispao debilu par situacija, ako malo sam mutavo odreagovao i kad sam došao, inače, to ne znam da sam rekao na početku, znači kad su počeli na oko 8, znači pola sata pre početka utakmice da pevaju, ja sam se tresao, znači meni je bilo jasno, baš onako osjetio atmosferu kad su fudbaleri, kad je dao drugi gol, dok ja sam izvadio kameru, nisam mogu da verujem, su oni svi prošli pored mene, bukvalno, znači baš mi je bilo onako nevjerovatan osjećaj, tako da stvarno, znači takođe, šta sam još htio da kažem, znači, samo sekund. Sa onim kuda ću doći ljudima levo i desno da nema bakica, pošto mi smetio bakice kad vlogujem. Znači, kako se zove, sljedeće nedelje, ako Bog da, do utakmice sa Suduvom, trebalo bi da snimimo prvu epizodu FIFA sa fudbalerima Zvezde. Znači, to je sve neki serijal, manje više kao što je KSA igrao. Znači, po tom fazonu ćemo raditi kao što je KSA igrao s Jajom Turijom, ne znam s kime već. Ja ću tako igrati sa fudbalerima Zvezde FIFA. Tako da obavezno i za to kažem ostavite like, a i naravno s vama lajkova skupimo, ja sam sljedeći nedelje opet pored terena i opet vlogujemo, tako da još jednaput, znači stvarno ono ko debil neki, mislim nije ni debil, znači stvarno moram se zahvalim prvo vama, jer da nije bilo vas ja ne bi sve ovo mogu da snimam, da se zahvalim Zvezdi kako se zove, jer stvarno ono, izašli su mi u susret, nevjerovatno napravili su baš ovakav vlog, kod nas nije bio, znači ne pamatim da je neko kod nas napravio ovakvog tipa vlog, zapravo jeste malinski tapir je prošle godine napravio kad je Osijek izbacio PSV, ali pored toga mislim da stvarno niko nije pravio, tako da stvarno osjećam se počasno što sam imao priliku ovako nešto da radim. Tako ljudi, to je bilo to, lajkujte ovaj video, kao što sam rekao, 1000 lajkova za sljedeći vlog. Sljedeće nedelje, pišite u komentarima šta god želite, nema pojma ni ja, koji ste rezultat očekivali, ne znam ni ja šta god hoćete, pišite, bitno smo prošli. Šerujte, subscribeujte se ako niste, zapratite me na Instagramu, obavezno, znači falim 100 followera do 6000, da dođem bre do sljedeće utakmice do 6000 i do sljedećeg klipa ljudi, vidimo se, čao!